imao sam sreću da u tom periodu stvarno igram sa vrhunskim igračima, pa igrao sam i sa Bađom. Čak i jedan Bađo mora da nosi 18-icu pored Esavića. Pa dobro, eto, to je to. Sad smo se vidjeli na mundijalu i malo pričali. Aha. Bađo je bio jedan normalan momak u tom periodu i sad isto normalan. Ponovo je puštio rep. Da, jer ste, rekao, i Bradicu. I Bradicu, rekao, ja mu kažem, Robi, rekao, ponovo si puštio rep, rekao, vidio sam jednu emisiju za njegov 50. rođendan, bio je ošišan, nije imao repa. Rekao, šta je to, rekao, ponovo si puštio rep. A kaže, Dejan, sad se snima film, pa zbog filma, kaže, krenuo sam da ga puštim, kaže, i ponovo sam ga ostavio, što ne znači da ga ponovo neću odrezati. Tako da je Roberto bio pametan, normalan, znači ja sam čekao tu desetku od Gulita, što je bilo i normalno da on nosi broj 10 kad igra, kad je on otišao, uzeo sam ga ja i njemu nije bio problem da uzme drugi dres.